Doktore Petriću, vi znate da nas prate i dobri ljudi i stručnjaci. Dobro. Javio se jedan, kaže ovako. Reci Miretu da ima loš ukus za majice. Nosi drečavu zelenu majicu, neka je promeni što pre da obuče belu. Dragi prijatelju, ta majica koju nosim je planinarska majica, jako kvalitetna, jako dobra. Kupio sam je u jednoj sportskoj prodavnici kad idem da planinarim. I, nažalost, nije bilo u bojama koje ti voliš. Inače, ja sam im rekao da ti voliš belu majicu, ali nije bila, bila je samo zelena i bila je neka plava. Razumiješ? Onda sam uzeo tu drečavu majicu, znao sam da ti se neće svideti, zato što je dobra da se nosi, znaš. I onda sam bio negde u nekoj šetnji i ne znam šta je bilo, i onda sam došao ovde u studio, nisam imao šta drugo da obučem, ja sam ovu kutu zelenu, znao sam da ti se neće svideti, tako izvini. U budući ću nosim neku košulju rezervnu u kolima kad dolazim na snimanje, da Znači, izvinjavate se izvinjam se, javno. da izvinjam se ja. Drečava majica. Inače, ta majica je dobra, to bi trebalo da nose ovi što voze bicikle noću. Ja kad noću se vraćam kad dolazim u Leskovac, pa idem posle u moje selo, ovi biciklisti, razumeš, svi nose neke sive, crne jakne, košulje, ono, bicikla bez ikakvih osvetljenja, tako da ne bi loše da nosite dreče, majice, one svetle u mraku. Sada će neko da izgazi i onda će da ide u zatvor, što oni nisu bili označeni na putu. Inače, put do vašeg sela je omiljena destinacija biciklista. Brata. Tamo ima jedno brdo pa se oni voze. Eto, savet za njih. Odgledajte.